Hoće. Pa baš lepo hoće stanje. Idi ti na kapiju, evo, i to je isto. Kad evo sad za, zoveš druga nerčinu, onda odmah, odmah, evo šta imaju, životinja, i to vidi njegovu glavu. A pritom zna da nije bratavica. Za Ivana ne smatra, to mislim da on duhovit i da on svoju duhovitost iznosi kako se šali na svoj račun. Pa jeste. Ali on je ubeđen da je duhovito. Ali on se šali na svoj račun i na tvoj. Da, ali mnogo više na tuđi račun. Ja, jeste kad su se rodili, dama, tata, nije jako čedom, on je go čudom. Pogledi njegovu glavu i on... Ko je lepo, nemoj da budu, pa nemoj da budu šta. Pa skolice, hoću da čestitam i Božić i praznik. Očestitam da si jednom! Me, ona se... Pozdravljamo Filipine, koji stiže 12 za pola sata. U 6 sati je počinje badnji dan, tamo je 6 sati plus. 6 sati plus. Pa kako počinje badnji dan, ako je 6 sati plus? Za 6 sati počinje dnevni budalo. U 6 sati, evo kako izvrće reći. U 18h, evo, u 18h počinje badnji dan na Filipinima. Kad smo pričali o medijaciji, ja ću se ostati sad suzdržana na provokacije s obzirom da idu praznici i naši i tuđi. Ono što ja želim da im poručim i moj braći koja slave, mojim bratanicama, mojim snajkama, želim i svima koji me vole. Ja najviše volim da poželim da vam srce na čarik i krev. Čekaj, vas troje ste zajedno u jednoj bitci, ne budu sami. Ta bitka se zove Zojica. To vas je možda i spojilo. Ja ne bih rekla da je to bitka. No i ne treba nama niko ovdje da bijemo bitke. To što je ona ustane nas da odbrani, to je njena stvar. Niko ne, ja sam rekao vas troje koji ste trenutno tu, pa slučajno... Ona vodi svoju bitku, mi vodimo svoju bitku. Pa dobro, to se podrazumeva. Dobro, imamo zajedničkog neprijatelja. Zapravo smo isto mišljenici. Imamo zajedničkog neprijatelja u ovom momentu, zato što mislim da je Zorica pokazala toliku zlobu kada je u momentu, kada nam je s namanjem budžet, uvek smo se solidarisali da gledamo da ko zajedno s kim jede, dobije, vođe su do sad uvek tako gleda, dobijaju negde veliki i najmanji budžet, da se potpomažemo. U momentu kad nam rerna ne radi, šporet kad nam ne radi, to je monstruozno kad ne možeš da skuvaš ni piri, znači onu najjeftiniju hranu i napraviš bilo šta. Znači ne radi šporet, stvarno ne radi. Ne radi Rerna, hvala velikom šefu, popravio nam i šporet. Ona u tom momentu se iživljava, deli budžet na koji, način na koji deli, ostavlja ljude bez hrane. Tebi Ivane zamera koji sam je Mića rekao, da bi bio kolo. Zorice, ja smo to rešili, to je mali nesporazum bio. Jeste, to smo komentarisali na podeli budžeta. Dobro, ali hvala tebi još jednom, pošto idu praznici zvanično što si tebi... Zorica je rekla da samo tebi ne bi kupila, ja sam to drugačije shvatio za ove ostale. Ne, ona ne, ona je htjela da... Ona je na sastanku i rekla da je htjela ostale da ostavi glavno. Ne, nije meni, jer meni je rekao ti ćuti kao što se budiš kad je Džekova došao, tebi Ivan kupio. Znači nije na mene mislila. To se možda tebi vadila da ne bi, jer je posle spuštao loptu tima kojima su nestale namirnice, a samo onima koji su se zakačili i onda sutradan davala ručak, delila šta je imala, htjela je se napravi dobre. Zorica nije glupa. Ona uzme čokoladu, a da ti nešto tipa parče hleba. Zorica uopšte nije glupa, ona to radi, a niko neće da ju se zamera zato što uzimaju cigarete i tako dalje. Uzimaju cigarete, okej, hvala. Uzimaju cigaru i nešto i onda idu u liniju manjeg otpora. I onda kad su međuljudski odnosi, međunarodni, da, zato što mi je sve vreme i kako je u Kijevu, i kako je u Rusiji, i kako je u Moskvi, kako žive ljudi, da li mogu da... Meni nije problem za mene da li ću ja da jedem ili ne. Ali, s obzirom da znamo kakva je situacija na polju u međunarodnoj politici, naravno da se izuzetno potresem kada nešto poskupi, mislim da je kolaps na polju. Ti skupljaš hranu ovde za humanitarnu pomoć. Molim? Ne, ja ne, meni je ša, evo, zahvaljujem se i ša, kad su mi nestale namirnice i kad nismo, skuplja pivo, kad je stvarno, kad nismo imali šporet, on se odmah našao, nisam ja znala da će da proradi ili neće, stvarno smo, većina nas je bila u panici, ali ja sam odmah da kažem, ja nisam u panici, ljudi koji me znaju kroz reality, videli ste vi, da se... Novogodišnju euforiju shvatila ozbiti. Ne, zato što, Ivane, mnogo mi je teško. Zamisli negdje si ti porovao deceniju života, da je rat i da ti ne znaš da ti najbolji prijatelji imaju za hranu, nemaju. Još pre ne mogu ulaska, Rafovi su bili zatvoreni. Kada sam se došao... A što si ušla ovde? Bravo iz Moskve. Izbrinula od njima napolje. Ja sam ih sve zvala da dođu, ali oni... U zadrugu? Ne, kod mene kući. Da, mogu i u zadrugu, naravno, drugarice su mi prelepe. Drugarice su moje prelepe, pogotovo Ruskinje i Ukrajinke važe za najlepše žene. Kad bi došlo ovde, stvarno nekima ne bi bilo dobro. Kada bi se one ovde... Pa pozovi ih, Jelena, možda ih... Ajde da pitamo ovo što smo hteli Sanju i Marka, pa idemo na pesmu, pa nam dolaze
Anita i Palčica na, ti ostaješ, dolaze nam na ovu